Novac je uplaćen jutros, uplaćeno je 80.000 dinara, zapravo skupljeno je 70.000 i nešto, međutim, vlasnica menjačnice, Emily, je želela da donira, tako da je zaokružila ceo iznos na 80.000, što je super i hvala joj takođe na tome. Ja sam zadovoljna jer je bilo oko 80 ljudi, otprilike i u proseku, znači to dođe otprilike oko 1.000 dinara, neko je dao manje, neko više, nije ni bitno, svako je dao koliko je mogao, što je najbitnije. Bitno je da negde podstaknemo tu humanost u ljudima, da više posećuju događaje koji su i humani, da podrže takve događaje, ne samo modne, nego inače. Tako da ja sam zadovoljna. Ja se nadam da ćemo eto, da smanjimo taj procenat koji je potreban sad Mihajlo do celog iznosa. Dobro, mi ovde u Pirotu nemamo baš prilike često da uživamo u modnim revijama. Kako su Piroćanci, najpre u stvari Piroćanke, reagovale na tvoje originalne modele? Tako je, mogu da kažem, evo komentari nakon revije su, možeš ti ovo svake nedelje da organizuješ, a ja u sebi mislim da kad biste znali da je 2 meseca ono potrebno po 17-18 sati konstantnog rada, što na modelima, što oko organizacije, kako će sve to da izgleda, čitava agenda, verujem da ne bi mislili to isto, ali eto, meni su najbitniji ti komentari, naročito devojke koje su bile oduševljene tim nekim pršavim haljinama. Haljine uopšte nisu bile standardne u smislu kao sad što nosimo za neke proslave, svečane i tako dalje, već neke lepršave, opuštene, lagane, ali su pozitivni komentari. Čak su i neki moji prijatelji bili komentarisali, ja bih volao svoju partnerku da vidim u svim haljinama, što je bilo super. Tako, samo mi reci gde, ukoliko želimo, možemo da dođemo do tvojih haljina, na koji način i kako? Do mojih haljina možete da dođete preko Instagram profila Natalija Prime. Konkretno ja sam do kraja ovog meseca bila stacionirana i ovde u Nikole Tesla, tu sam imala svoju radnju. Međutim, sada želim da malo, da kažem, promenim način rada, s obzirom da vidim da smo svi super sa tehnologijom i da se mnogo lako razumemo. Tako da ćemo funkcionisati preko Instagram profila. Naravno, devojke koje su iz Pirota moći će uživo da dođu, da probaju i tako dalje. A sve ostale koje nisu, onda će to funkcionisati online.